Svetog Savu. Za njegovu slavu mi nismo potrebni. Za našu slavu potreban je on. Zato svima vama od srca zahvaljujem što ste danas ovde i što zajedno sa nama obeležavate našu školsku slavu. Pre seče kolača zamolila bih direktorku naše škole, Milijanu Todorović, da nam se obrati. Dame i gospodo, dragi prijatelji, učenici, kolege i koleginice, po našoj tradiciji, a na svoje veliko zadovoljstvo želim da vam čestitam stavni dan školsku slavu. Srećna nam slava! Ja se danas posebno zahvaljam našem ovogodišnjem kolačaru i njegovoj porodici, Branimiru Žodiću. Hvala i budućem kolačaru, knježevi Siniši, našem poznatom knjezu. Ja moram da kažem jedno, da obe ove porodice imaju i tekako veliki značaj u ovoj školi i u ovome gradu. Đodići su našoj školi podarili najuspešnijeg učenika u njenom dosadašnjem radu, svoju stariju ćerku Kristinu. A Kneževići su nam podarili najveći broj učenika iz svog toplog doma, njih devetoro. Hvala vam još jednom, srećan nam praznik i živeli na nove ljeta. Poslokija je moj, je Bože. Koja je inače sa nama sarađuje delo ovde koristeći naše prostorije i jedan kvalitetan kompjuter. Hvala vam. Dobrodošli, dobrodošli. Ori nam se glas. Cela crkva i sva deca pozdravljam. Ustani, Sveti Savo, i blagoslovi hleb koji jedemo.